imaš ljude koji su recimo jako važni za obrazovanje, koji su na teritorijama koji jeli u tom prvoj fazi postojanja države Srbije, nisu jeli radili na teritoriji Srbije, nego su radili recimo na teritoriji Kosova i Makedonije. I oni su tamo zapravo pokušavali da sprovedu kroz škole jedan, kako bih to rekao, nacionalno prosvetiteljski posao, ali se ispostavili recimo da su bili lopovi, da su potkradali, da su bili kriminalci i sve. I onda je to užasno zabavno kako se zapravo taj običan život izmeša sa onim što mi jeli vidimo kao školu. Ima još dve knjige, sad ću njih, ne pamtim dobro imena. Dejan kad kaže za leksikon da je užasno zabavna. Ali je luda knjiga. Mora čitao neki školski leksikon, ono volim pero. Ali pazi sad. Ne, to čitaš one entrije pred spavanje, dva entrija. Imaš zatim knjigu Aleksandre Ilić, to je misli isto tvoja koleginica, Udžbenici nacionalno vaspitanje u Srbiji, od 1878. do 1918. Ti znači imaš državu koja nastaje te 1878. godine i neki pametni ljudi iz tog vremena, među kojima recimo Stojan Novaković i sve, sad treba da kažu čemu služi ta škola. To je ovo što je Aleksandar pričao. I oni su rekli škola treba da služi da se utvrdi nacionalni identitet. I sad je pitanje, dobro, u redu škola treba, a šta je taj nacionalni identitet? I ti vidiš muke da se oni dogovore oko toga ko su Srbi i šta su Srbi. I sad ne znaju. Ne, zaista ne znaju. I to je potresno je to koliko su oni, pritom jedan broj njih, recimo ja to mislim za Stojana Novakovića, može sad neko da se ne složi sa mnom. Ja mislim da kao on priča o Srbiji, on zapravo najčešće priča o Jugoslovenima. Ne. I da njemu Srbi i Jugosloveni praktično funkcioniše kao sinonimne odrednice. Ali možda ja grešim, nije važno. Mada sumnjam da grešim. Ali jako zanimljivo kako se oni dogovaraju, ko su to Srbi i kakav bi to program škole trebalo da sprovedu, da bi sad to srpstvo je li se utvrdilo u školama. I najčešće je to jezik. A onda se pokaže da zapravo ne govore baš svi ni tako istinu, ja, pogotovo pazi, to je Kosovo, Makedonija, imaš je li Srbiju ovu, je li, taj, ne znam, Šumadija i ne znam ja šta, sve tu ulazi i sad ti ljudi zapravo ne govore istim jezikom. I ti kad uvedeš kao kriterijum jezik, tebi ono što ti podrazumevaš da bi trebalo da uđe u taj korpus srpskog naroda ispada automatski. Onda oni kažu, dobro, ajde i vera. Onda, znaš, nije ni vera. Onda kažu, ajde, krsna slava. Pa kao, dobro, krsna slava. I sad, znaš, onda dođeš i to imaš u tim dokumentima, Aleksandra Ilić je to jako lepo nabrojala, imaš to da, recimo, se kaže, pa znaš, i Albanci su u stvari Srbi. To, pravoslavni Albanci su Srbi, samo što su zaboravili srpski jezik. Pa onda škola treba da uči da ih nauči tom srpskom jeziku. To sve stoji, to je sve dokument, to je sve napisano. I ti sad vidiš, tu, znači, mi dobijamo državu, ali državu koja nema još uvek narod ili ga nema jasno definisan. I onda škola služi da definiše narod i da poravna. Znači tamo gde je jezik u redu, onda ona radi neke druge stvari da bi se pričao o istoriji i svemu ostalo. I to je recimo užasno zanimljivo kako te prve škole sa nastankom ove države nisu za posao imale da emancipuju, nego su za posao imale da utvrde naciju. Jer imaš državu i sad trebaš da utvrdiš naciju. Kod nas u školi obično uči da smo mi prvo imali naciju, pa se onda nacija oslobodila i dobila državu. Ne. Nacija je nastala zajedno s tom državom i škole su obavile taj posao. Tako da, ono što mi danas imamo kao škole, to je zapravo 19. vek, druga polovina 19. veka i posao nije bio ni emancipatorski, ni prosvetiteljski, nego zapravo nacionalni. I nije to ništa strašno. I nije to nikakva zamerka, nije to nikakva negativna odrednica. U 19. veku to je bio posao koji su radile škole svuda po Evropi u najmanju ruku. E sad, taj nacionalni posao se jako dobro vidi u knjizi Aleksandre Novakov, koja se zove Stubovi srpske prosvete, srpske srednje škole u Otomanskom carstvu. Ti sad imaš teritoriju Srbije, ali ta Srbija ima neke svoje ogranke, ona sad hoće da se širi, jer ima, ona, to je taj sad oslobodilački jedan narativ, mi imamo neke delove svog naroda negde izvan. I šta rade? Podižu škole. Organizuju škole, obično pri crkvama, ali i mimo toga. I sad, Aleksandar Novakov priča o tim školama s kraja 19. i početka 20. veka na teritorijama Kosova i Makedonije. To su užasno uzbudljive priče, jer pored srpske države koja želi da utvrdi taj srpski identitet i da na taj način proširi svoju teritoriju, ti imaš Bugare, Makedonce i Albance. Na toj teritoriji, jako je zanimljivo, svi bi mogli da budu sve. Dakle, svi bi mogli da budu sve. Imaš jednog junaka u toj knjizi, naravno, Aleksandar Novakov piše knjigu sa stanovišta srpskog nacionalnog identiteta. Ona naprosto tu knjigu piše kao Srpkinja sa, ne znam,
ne znam kako bi sa uskličnikom. Da, ali kad tu čituje, kad čitaš tu knjigu zapravo bez toga, samo gledaš koja je ona, a vrlo je fair i poštena, dakle dala je stvarno sve moguće podatke koje je mogla da nađe i onda u tim podacima tebi zapravo izlazi jedna druga priča. Ti vidiš kako su te škole na tim teritorijama se borile za duše. Onda imaš jednog od junaka koji je bio uključen u taj prosvetni posao, koji je na početku priče Bugarin, u jednom trenutku postaje Srbin, da bi na kraju završio kao Makedonac. Ko je on? E, škola je bila tu da se utvrdi ko je on. I to su naše škole u tom periodu negde do 1918. I ti imaš jako dobro dokumentovano u ovom leksikonu i ove dve knjige kako su te škole izgledale, šta se tu događalo, kako su se ti zaista pametni i dobroj meri dobronamerni ljudi trudili da to nekako osmisle, ali nisu znali s čim operišu. Ti u tom trenutku ni ne znaš šta je nacija. Ne znaš. Pa se trudiš da sebi objasniš šta je nacija, pa kad to sebi objasniš, pa dobro, ali gde su ti moji sunarodnici? Gde da ih nađem? A kad ih nađem, šta ću s njima? I onda ti kažeš, ajmo u školu, pa da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Dakle, jedna vrlo uzbudljiva priča o tim početcima škole na ovoj teritoriji. I onda, evo, kao što Aleksandar premotava film, ima još jedna knjiga, onda se bavi, i ja bi je ono, kao stvarno preporučio za sve koje zanima istorija škole na ovim teritorijima, to je knjiga, sad ja ne vidim sa naočarima, dakle, Sanje Petrović Todosijević, Reforma osnovnoškolskog sistema u Srbiji, 1944. 1959. I sad vidiš jedan drugi korpus dokumenata iz koga Sanja, jeli, pokušava da konstruiše šta su bile škole posle Drugog svetskog rata. I vidiš sad potpunu promenu modela. Ako su do, recimo, tog Drugog svetskog rata škole imale uglavnom da obave taj identitetski posao, ti vidiš da posle Drugog svetskog rata škole zapravo prelaze na taj emancipatorski posao. I da one u stvari sada kažu, ne, ne, u redu, to je identitet i sve, ali mi da vidimo šta ćemo s ovim ljudima, šta će oni da rade u svom životu, da li će oni biti srećni, kako će da budu srećni. Oni dolaze posle Drugog svetskog rata, ne znam, 70% ljudi nepismeno. Prvi zadatak škole je da opismeni ljude. Ali je pitanje zašto da ih opismeniš? Da napraviš od njih, da utvrdiš neki određeni identitet ili zašto? I oni kažu, ne, ne, da bi ti ljudi bili srećni. Da bi mogli da, jeli, rade nešto u svom životu, da rade ono što ih ispunjava. Znači, vidiš jednu potpunu promenu modela. Dakle, mi imamo u raznim fazama ljude koji su obavili neke istraživanja, prikupili dokumente, stavili to na jedno mesto, koga zanima, može to da pogleda. To je jako korisno. Zašto? Zato što se nalazimo danas u istom takvom momentu. Mi u ovom trenutku osmišljavamo svoje škole. Zašto? Zato što zapravo državu imamo tek 10. godine. Mi imamo novu državu. Sa novom državom dolazi ti zadatak da osmisliš školu. Svaka država na ovoj teritoriji koja se uspostavljala, iznova je promišljala čemu škola treba da služi, donosila svoje programe. Mi se nalazimo u toj fazi sada. Samo što je zaraza... Ali uvek ćemo se i nalaziti. Dakle, to je nepromenljiva stvar. Ne samo da se menja država sad, kao mi kažemo, evo, nastala država, nego se menjaju i okolnosti životne oko nas. I onda se uvek svaka zajednica odraslih ljudi sebi postavlja ova dva pitanja. Kako da iskoristim obrazovanje, da emancipujem, da pripremim tu decu za neku njihovu budućnost, koja nije moja, jer ja sam sad već odrastao i neću deliti s njima, nažalost, tu njihovu budućnost, ali istovremeno i ovaj deo, sad to može biti identitetski ili šta znači biti pripadnik ove zajednice i kako mi da, znači uvek imamo malo ovaj deo da mi iskoristimo tu decu da ih učinimo sličnim nama, to je sad može biti ako je to nacionalni identitet ili ideološki kao u komunizmu, je isto bilo malo, jeste da su opismena, budu srećni, ali da budu i dobri komunistički građani, da, a i u vreme te srpske države nastanka bilo je da budu Srbi, ali naravno su učili i čitanje, pisanje, što je bio emancipatorski deo, tako i je. Uvek imate te dve uloge, tako i sad je pitanje od trenutka i od zajednice, da li će da ode u jednu stranu ili će da ode u neku drugu stranu.